park podno Momčilovog grada do pre tri godine građani su zaobilazili. Danas je ovo omiljeno mesto za mnoge Piroćance. Park krase stabla i cveće, a znatiželju prolaznika izaziva skulptura konja jabučila. Na radost dece nedavno je ovde postavljeno novo dečije igralište. Pored najmlađih često dolaze i stari. Svaki dan tokom toplijih meseci Biljana i Zoran Mladenović započinju šetnjom i odmorom u parku na Kaleu. Sada je prelep, pre je bio stvarno da ne prođeš, a sad je stvarno lepo i stalno dolazimo mahom rano ujutru. Meni se mnogo sviđa, ja grad volim, ja Pirot volim, ja sam odrasla u Pirot. Kompleks je i dobro osvetljen, pa u večernjim satima ovde uglavnom borave mladi. Park na Kaleu je lepo mesto za uživanje, šetnju i rekreaciju. Po meni je najlepši park ovde u gradu i da je čisto, da je sređeno. Što rekla supruga, samo trebalo bi česmu da se tu izvede, da se do voda pijeće voda. Vidim tu iz vrtića dovode decu da se igraju na igralište. Idealan za rekreaciju, za odmor. Gradska uprava Pirot i javno preduzeće Komunalac planiraju da urede ovaj prostor na ulazu u grad i novim sadržajima.